Đorđe Vukadinović, izvolite. Zahvaljujem. Mnogo je pitanja, malo minuta, ali da evo pođemo od onoga što nisam planirao, što je gospođa Brnabić rekla pominjući televiziju, odnosno SBB i televiziju N1. Ja nemam ništa protiv, naprotiv, da državna televizija bude na prvom kanalu, ali ono što bih ja voleo takođe, ne znam, pošto ste vi uzeli reč na tu temu, onda hajde vi počnite, mada mislim da je pitanje za Ministarstvo kulture i informisanja takođe, ja bih voleo da vidim šta treba se dogodi i pretpostaviti da bi građani, a 2/3 građana Srbije, ne može da gleda tu televiziju, ne na prvom, na drugom, nego uopšte ne može da gleda tu televiziju. Dakle, kako bi ta televizija koja ovde se predstavlja kao izvor svekolikog zla, dakle, ja smatram da je ona prosto ima svoje mesto u medijskom prostoru i da mi je potrebna zarad medijskog pluralizma, mogli da vide i oni građani koji nemaju pojma šta ta televizija emituje, ali svakoga dana slušaju drvlje i kamenje na račun nje, njenog uređivačkog programa i njenih vlasnika. Dakle, kada pominjete tu strašnu stvar što je, ne znam, RTS na toj televiziji, kod tog operatera, jel tako, to je operatera na trećem, a ne na prvom mestu, onda hajde da vidimo kako to kod drugih kabelskih operatera te televizije, govorim sa televizije N1, uopšte nema, gospođo Brnabić. Ne bi li to bio doprinos pluralizmu medijske scene? To je naravno jedna stvar, možda ne najvažnija, ali čisto da i to pomenemo. Tu je i ministar ekologije, ministar energetike, za njih imam kratko pitanje, ali tema je teška, tiče se ovih mini hidroelektrana, to se čini kao mali problem, ali mislim da nije i bit će sve veći. U jednom trenutku, to nije zaista zasluga, odnosno odgovornost ove vlade, to je počelo ranije, mini hidroelektrane su plasirane kao veliko čudo i spas i sreća, pozivalo se na standarde Evropske unije i slično. Ispostavilo se da nije baš tako i da je njihov doprinos energetskom sistemu veoma mali, da ne kaže mizeren, tih mini hidroelektrana, a ekološka šteta vrlo velika. Zato očekujem komentar od vas da li se u tom pogledu može nešto učiniti. Naravno, povod je, ali samo povod je ova situacija u mesnim zajednicama Zvonce i Rakita, gde su po mišljenju eminentnih stručnjaka zaista ugrožena i bezbednost tih naselja, da ne govorimo o ekološkoj šteti. I konačno treća, ali najvažnija i stara tema u razgovorima mene i gospođe Brnabić ovde, vi ste završili prošli put hvaleći briselski sporazum, naš dijalog, gospođo Brnabić, ja moram se vratiti na tu osetljivu temu, jer ona jeste negde čvorno mesto naših neslaganja kada je reč o ovim velikim političkim temama. Ne samo vas i mene, naravno, nego i ove vlade. Ja smatram da je sporazum loš, tu sedi njegov potpisnik, duše ne potpisnik, nego više parafer, ne znam kako se kaže onaj koji je parafirao, ali očekujem od vas odgovor na tu temu, nastavit ćemo kasnije. Da, nastavit ćete, izvolite. Ko želi da odgovori, izvolite. Svakako ja ću da vam kažem ovako. Prvo, što se tiče numeracije kanala, pa sada da li treba da bude javni servis od nacionalna televizija prvi kanal ili treba neka druga televizija ili neki drugi program, odnosno da bude prvi kanal, to ponovo ne određuje Vlada Republike Srbije i ne određujem ja. Niti se pitam za to, niti me neko pita. To određuje regulatorno telo za elektronske medije kao nezavisna institucija. Dakle, nezavisna institucija određuje numeraciju kanala u skladu sa javnim interesom, balansiranim programom i pravo javnosti da se balansirano informiše. I u tome su oni bili apsolutno jasni. Ako su oni jasni, a neko to ne poštuje, onda on krši zakon o elektronskim komunikacijama, bez da ga u potpunosti briga za to što krši zakone Republike Srbije. To što vi kažete da 2/3 građana ne može da gleda tu televiziju je jedna potpuno površna, paušalna i netačna informacija za koju ja ne znam odakle vama, ili niste informisani ili ovde namerno dezavuišete javnost. Dakle, rekla sam, ponovit ću, SBB kao distributor medijskog sadržaja drži 53% tržišta. 53% tržišta. Na 53% tržišta ti građani kao prvi kanal gledaju N1, kao drugi kanal gledaju Novu S, kao treći gledaju tek Radio Televiziju Srbije.
53% tržišta. Mislim da Telekom drži između 36% i 40% tržišta. Dakle, apsolutno nije istina da 2/3 građana ne može da gleda tu televiziju. Pritom, takođe da vas informišem, što pretpostavljam znate, pretpostavljam nećete da kažete, je da takođe Telekom u svom programu daje i kanal N1. Tako da onaj ko ima Telekomov program, odnosno koristi Telekom kao distributera medijskog sadržaja, apsolutno može da gleda televiziju N1. Tako da za to ne morate se brinete i to je isto u skladu sa svim normama. Što se tiče malih hidroelektrana, ja mogu tu da ostavim ministru Antiću, ali vi ste u pravu i hvala vam makar na tome. Tako je, većinu tih dozvola izdala je vlada u vreme mandata predsednika vlade Mirka Cvetkovića. I tada su mini hidroelektrane bile veliki bum, bile su jako popularne, to je bilo ono što Srbiji treba. Dakle, mi ponovo, i može 100 puta neko da mi kaže ne možete sada da se vraćate na to vreme. Morate se vraćate na to vreme, zato što ako neka vlada, neke zemlje, potpiše neke ugovore, preuzme neke obaveze, izuzetno, izuzetno je teško da vi, a da ostanete kredibilna zemlja, zemlja u koju veruju i građani, investitori, domaći i strani, da vi raskidate ugovore, ugovorne obaveze koje ste vi preuzeli. Ne vi kao, ne ja kao Ana Brnabić ili Aleksandar Vučić kao Aleksandar Vučić kao premijer pre mene, nego sve one vlade pre njega što su mu ostavile njemu, odnosno danas meni u amanet. Tako da svakako gledamo i svesni smo tog problema, ali je teško sada razlučiti tu situaciju koja je bila preuzeta, kao preuzete obaveze u to vreme. Što se tiče Briselskog sporazuma, ja ću vam ponoviti, možemo naravno dodatno pričamo o tome, nemam nikakav problem, čak što više, vola bih da imamo više vremena, zato što apsolutno mislim da niste u pravu, apsolutno mislim, iz srca mislim da niste u pravu. Dakle, i moj najveći argument i uvek će biti da je Briselski sporazum u interesu Srbije, srpskog naroda i pre svega Srba na Kosovu i Metohiji je taj što Priština beži od njega ko đavo od krsta. Pa da je on u interesu Prištine, pa oni bi ga sutra primenili kao što su primenjivali sporazume koje je pregovarao i dogovarao Borko Stefanović. Pa svi ti sporazumi su primenjeni, nisu još potpisani, oni su bili primenjeni. Jer kad vi priznate pečat sa natpisom Carina Kosova, naravno da će Priština to odmah da primeni. Pa kada imate nedvosmisleno da li je granica, granični prelaz ili administrativni prelaz, pa je to toliko nedvosmisleno da neko može da ga zove administrativni prelaz, a neko granični prelaz, pa naravno da će to odmah da se implementira. Kada stavljate granice, kada stavljate prepreke, naravno da će Priština to odmah da implementira. Da ste vi u pravu i da je Briselski sporazum suprotan interesima srpskog naroda i Srba na Kosovu i Metohiji, pa šta mislite, zašto ga Priština ne bi implementirala? Pa zašto bi mi dan danas na njemu insistirali i zašto bi tu Priština izgubila? To je prvi bio udarac kada je Priština krenula najozbiljnije da gubi kredibilitet i neke poene u međunarodnoj zajednici gde su oni bili zacementirani. A to je da ispregovarate dugo i teško jedan sporazum, potpišete ga i onda vidite i onda postane potpuno jasno da oni njega neće da implementiraju. A za njega garantuje Evropska unija. Pa nije danas lako, ni Evropskoj uniji, koliko god beži od toga, ani Sjedinjenim Američkim Državama, da odgovore na pitanje zašto Priština ne implementira međunarodne obaveze koje je preuzela, a za koje garantuje Evropska unija. I ponovo kažem svim građanima Republike Srbije, najbolji pokazatelj toga koliko je dobro ispregovaran Briselski sporazum, koliko on štiti interese srpskog naroda, pre svega na Kosovu i Metohiji, je to što Priština od njega beži kao đavo od krsta. Hvala. Ministar Stefanović, izvolite. Samo jedno kratko zapažnjenje, dodatak ovome vezano za kablovske operatere. Ovde, ne ulazeći uopšte naravno u to kakva je uređivačka politika, bilo koje televizije ili pravo operatera da stavi ono što on misli da je na ovoj ili onoj poziciji, dolazimo do ključnog pitanja, to kako je jedan kablovski operater došao do pozicije da ima 53% tržišta.
Da li je to urađeno zakonito? Da li je to urađeno na način da se plati državi sve ono što treba da se plati? Da ako se koristi mreža kablova određenih javnih preduzeća, recimo u Beogradu, da li je to plaćeno građanima Beograda? Nije. Nije im plaćeno. Iskorišćena je ilegalno mreža kablova koja se prostire i u Beogradu i u drugim delovima Srbije. Provučeni kablovi, da su toga građani nisu dobili ni dinar, a trebali su da dobiju na osnovu korišćenja javnog resursa. I još gore od toga, u ulazima gde postoji taj kablovski operator, obraćaju nam se građani u velikom broju ulaza, a negde to čak i ne znaju, su se taj kablovski operator se priključio na javno svetlo, na javnu struju, na struju od lifta i na takav način koristi javni resurs građana. Dakle, resurs građana koji žive u tim ulazima šteti njima i na osnovu toga obezbeđuje sebi uticaj na tržištu. Kad im se ti građani obrate, zašto postoje dopisi ljudi, i kažu im, ljudi, vi ste se priključili na našu struju, nećemo više da budete priključeni ilegalno na našu struju koju mi plaćamo. Oni kažu, po da, kaže, ali ako se mi budemo isključili, ako se budemo sklonili sa vaše struje, vi onda više nećete imati SBB. I drugo, i da je to sa strane, mi tražimo da se vi svi potpišete u zgradi da to bude tako. Dakle, ilegalno smo se priključili, krademo vašu struju, ali postavljamo uslove pod kojima ćemo da prekinemo svoje ilegalno delovanje. U velikom delu Beograda. I tako se došlo do 53% uticaja, odnosno učešća u tržištu. Sve ovo ostalo je posledica. Ali je suština, kada se poštuje zakon, da li se zakon primenjuje, da li to važi jednako za sve, ili za neke ne važi, ne smiju da se pomenu, jer ćete onda biti linčovani zato što ste se usudili da pomenete medijske imperije Šolaka i Đilasa, da li smete da pomenete njihova imena i nije, ili će neko da se iživljava nad vama. Mi moramo da primenimo zakon. I mi kroz zakon moramo da pokažemo da pravila tržišna, pravila utakmice važe za sve. Ako Telekom kao najveći, kao državna kompanija, mora da izmiruje sve svoje obaveze i na takav način učestvuje u utakmici, onda to moraju da urade i svi ostali. Hvala vam. Hvala vam, ministar Ante. Pa pre svega, dame i gospodo, uvaženi narodni poslanici, predsednica vlade je naravno u odgovoru na pitanje vezano za male hidroelektrane dala jedan široki osvrt. Ja ne bih sada dužio dalje u tom odgovoru. Ono na čemu ja želim samo da insistiram kako bi imali jedno ozbiljno razumevanje mesta i uloge vlade Republike Srbije u izgradnji malih hidroelektrana kao energetskog objekta. Pre svega, vlada Republike Srbije, Ministarstvo energetike, na čijem se ja čelu nalazim, ne utiče na to gde će se izgraditi mini hidroelektrana. Pre svega, da bi se bilo gde izgradila mini hidroelektrana, taj objekat mora da bude deo plana regulacije koje usvaja lokalna samouprava nakon sprovedenog postupka javne rasprave i javnog uvida. Za taj objekat su potrebne neophodne saglasnosti, vodni uslovi, određeni elementi koji tangiraju uticaj na prirodu koji daje nadležni zavod i na kraju konačnu građevinsku dozvolu za izgradnju takvog objekta opet izdaje jedinica lokalne samouprave. Mi u ovom trenutku imamo nekih 60 i nekoliko megavata instalisane strane iz malih hidroelektrana i ja ne bih sada dimenzionirao uticaj toga na ukupan energetski sistem. Mogu da se složim da on nije ključni, ali u svakom slučaju on ima određeno mesto u našem energetskom bilansu i to nije neka novotarija koju smo mi u Srbiji izmislili. Moderne evropske države, vrlo razvijene i one koje vrlo vode računa o uticaju na životnu sredinu, poput Austrije, Švajcarske, Francuske, imaju veliki broj malih hidroelektrana. I one same po sebi nisu
bauk ukoliko se čvrsto držimo zakona i vodimo računa o svim ključnim segmentima, pre svega vezano za zaštitu prirode. Ono za što se ja zalažem i mislim da je to opšta politika i vlade, je pre svega da se takvi objekti ne grade u zonama zaštite, jer ako se ne grade u zonama zaštite, mi ključni problem rešavamo, a u svim drugim segmentima, naravno, to mora biti procedura koja će striktno voditi računa o zaštiti prirode i ugrožavanju životne sredine, i to je ono na čemu ćemo mi insistirati u narednom periodu, i mislim da u nekoj budućnosti sa nekim novim dozvolama koje ćemo mi izdavati, mi ovu vrstu problema nećemo imati. Mene ponekad malo smeta što u svemu tome imamo određenu neprincipijalnu kampanju. Naprimer, slučaj reke Grze i male hidroelektrane na teritoriji opštine Paraćin je za mene savršen primer. Dakle, Paraćin je taj objekat predvideo svojim planom detaljne regulacije, izdao građevinsku dozvolu, da bi se danas maltene oni nalazili na čelu kolone koja se tobože bori protiv te mini hidroelektrane, zato što im to deluje da je popularno u ovom trenutku i da je deo nekog dobrog trenda. Ja se zalažem da svi državni organi, radeći striktno i kvalitetno svoj posao, obezbede da iznađemo upravo takve uslove koji će obezbediti da se naš energetski sistem razvija, ali da se to realizuje na jedan održiv način i uz puno poštovanje svih onih ključnih faktora vezano za zaštitu životne sredine. Ministar Trivan, molim vas samo kratko da damo i drugima šansu. Da. Hvala lepo. Budući da ovo pitanje tangira oba ministarstva, samo kratko, predsednica vlade je dala već širi okvir i ono što je važno da se zna da je ovo pravna država i da ona ne može i neće rušiti objekte koji su napravljeni već do sada. Ono što je intencija, to je da se objekti privedu nameni, dakle da poštuju zakon i propise, kako je to ministar Antić već rekao, i poenta je da u 7-8% zaštićenih dobara, koliko obuhvata to zapravo u Srbiji, izbegnemo izgradnju i narušavanje životne sredine. Ima dovoljno lokacija koje su van i mi ćemo kao ministarstva svakako razgovarati sa onima koji su nameni da to rade, da to radimo van toga, i bez ikakve dileme ćemo zaštititi prirodu i taj vodni resurs koji je jedan od ključnih vodnih resursa. Ne možemo da se vraćamo u prošlost na ovaj način kako evo sad ja govorim. Moramo da ispoštujemo sve ono što je do sad urađeno, ali smo svesni grešaka koje su napravljene i mi ćemo ih svakako ispraviti i svakako ćemo zaštititi naša zaštićena prirodna dobra. Hvala vam puno. Hvala. Želite komentar? Izvolite samo. Prijavite se. Još je. Zahvaljujem na odgovorima. Samo da, naravno, svaki njih bi mogao da bude tema sada čitave elaboracije celodnevne. Ja sam govorio 3 minuta, odgovaralo mi je 20, ali to je tako poslovnikom uređeno. Šta da se radi? Samo se molim da me bar nakladno ne poklapate kada istekne ona posljednja 2 minuta. Dakle, ja nisam ovde advokat televizije N1, niti tog kabloskog operatera, samo bih morao ispraviti gospođu premijerku da joj procenti nisu adekvatni, odnosno jesu adekvatni kada je reč o udelu kabloskih operatera. Procenti koji navode se, to je udeo, znači, pojedinih operatera unutar kabloske mreže. Ja sam rekao i ponavljam, većina građana Srbije, ja mislim oko 60%, možemo da licitiramo tačno koji je procenat, to nije sasvim jasno, ali svakako veliki deo građana Srbije ne može da gleda tu televiziju. Dakle, to je poenta. A ovo što se tiče zakona, isterati pravdu, ko šta krši, ja nemam ništa protiv i podržavam svako privođenje pravu po tom pitanju, ali se stiče utisak, i to bojim se iz ove današnje rasprave, a kamoli čitave kampanje koja se vodi, da je ovde ipak reč o jednoj vrsti kampanje protiv jednog kabloskog operatera i jedne televizije, odnosno jednog televizijskog kanala koji ne odgovara aktuelnoj vlasti. Dakle, jedno je regulisanje, kažem, prava i zakona, a drugo je nešto što se stiče kao utisak, kao kampanja protiv te jedne kompanije i protiv jedne televizije koju, ponavljam, naglašavam, većina građana Srbije ne mogu da čuju, ali čuju samo kritike i grdnju na račun njih. Što se tiče ove ključne teme, to je, dakle, briselski sporazum, to je ključna stvar našeg neslaganja.
pošto vi imate više vremena, gospođo Brnabić, vi naravno ste elokventno ovde potegli, ali pet puta ponovili zapravo istu stvar. Da to što Priština okleva da implementira Briselski sporazum je najbolji znak da je on dobar. To ste rekli i prošli put i sada. Ali problem u tome što ste vi sami implementirali sve ono što Priština odgovara. Tako da Priština samo izbegava da implementira ono što bi bila njena obaveza. Uostalom, pročitajte, ako nećete sve, onda barem tačku 14 ovde pred građanima, tačku 14 Briselskog sporazuma, se kaže da dve strane neće jedna drugu blokirati u procesu evrointegracija. Šta je to, gospođo Brnabić, ako ne priznanje na mala tačka 14, da neće se dve strane blokirati uzajamno u procesu evrointegracija? Posljedna stvar, gospodine Stefanoviću, pošto je vreme ističe, ja sam te vas pitan u vezi sa aferom Omča, Omča je Srbiju, koja je očinno lansirana iz nekih provladinih krugova. Da li vi imate indicija, da li postoji neka zavera svetskih centara protiv nas? I drugo, da li nameravate razrešiti aferu Indeks, odnosno aferu Diploma, jer je to nešto što objektivno opterećuje vaš rad? Ja bih volio vi to efikasno otklonite te dileme, ali možemo mi o tome ćutati, to je neki način slon u prostoriji koju se možemo praviti da ne primećujemo. Dakle, za uspešno obavljanje vašeg posla poželjno je da se ta stvar dobro otkriš. Deme, hvala vam. Odgovorim, ne bojiš se vam. Nekako sam znao kad pomenem Šolaka i Đilasa da odmah ide odgovor. Ne znam da li Đilas šalje SMS ili ima programirano napred, ali nema sumnje, nema sumnje, nepogrešivo je. Apsolutno je nepogrešivo i to, nažalost, ja sam spreman da trpim udarce i kao neko ko je nosilac javne funkcije, ali, nažalost, to se dešava svakom čoveku u Srbiji koji se usudi da stane protiv ove hobotnice, svako ko se suprotstavi toj vrsti kriminala, a sad ću vam reći zašto to i kaže. Ovde kaže gospodin Vukadinović, pažljivo sam ga slušao, kaže, ovde se vodi kampanja. Kada vi kažete da neko od njih krši zakon, onda je to kampanja. Postavlja se pitanje, izvinite, šta nije tačno? Jesu li se protivzakonito priključivali? Jesu. Jesu li uzimali struju građana da priključuju za svoje poslovne interese? Ne rade oni javni posao. Nisu oni državna firma, nisu oni dom zdravlja. Oni zarađuju ogroman novac na tome, na interes, protivzakonito, za račun svoje kompanije, a protiv interesa građana. I kada to kažete, vodi se kampanja protiv njih. Ne kažu, ne, izvinite, to nije tačno. Nismo se ljudima priključivali na struju za lift. Jesu se priključivali. I još uvek su priključeni. Veliki broj ljudi to čak i ne zna. I plaćaju njihove račune. Ne kažu, da, tačno je, tako smo napravili svoje poslovne imperije. Ne. To, ja sad, očekujem sad da će uskoro Đilas i Obradović da pokrenu jednu inicijativu da se ovde, da se zabrani, se promeni azbuka i da se izbaci slovo Č. Pošto reč Češka više ne sme da se spomene u Srbiji, pa bolje da izbacimo slovo Č iz azbuke i da slučajno neko ne pomene Češku. I ćute svi ko zaliveni. Ne samo Đilas i Obradović, nego i svi njihovi poslanici, svi oni iz Saveza za Srbiju, okreću glavu na drugu stranu. Ne sme da se izgovori reč Češka. I kad postavite pitanje kako je Dragan Đilas zaradio svoje milijarde, milijarde dinara, kako ih je zaradio, jer nam je on govorio ovde, na svakom mestu, a bio je direktor kancelarije predsednika Republike, ministar za nacionalni investicioni plan, gradonačelnik Beograda, zamenik predsednika Demokratske stranke, vlasnik svih sekundi u Srbiji i komandant svih medija u Srbiji. Što je rekla i pokojna Verica Barać, ne kažem to ja. On je bio alfa i omega u tom režimu, koji je upravljao svim medijima, diktirao naslovne strane. Imamo ljude iz te kompanije koji su u to vreme radili i oni su spremni da o tome govore. Da su zvali po Đilasovom nalogu medije da im diktiraju naslove za sutra. Da slučajno reč ne bude drugačija. Ne daj Bože, kad ste mogli da izjavite kritiku protiv Dragana Đilasa u tom periodu, u kojem se to mediju mogla pojaviti kritika? U kojem? Recite mi jedan gde je mogla da se pojavi naslovna strana da kaže Dragan Đilas ne radi baš najbolje svoj posao, da ne kažem nešto oštrije. Koje mediju? U koje vreme? U koje sekundi? Gde? Da nije mogla na RTS-u? Gde su imali najpovoljnije ugovore pod navodnicima, ali za sebe i svoju kompaniju protiv interesa Republike Srbije? E, tako se steklo
i onda se došla priča, zaradio sam te pare u Češku i došao sam ovde kao bogat čovek i ja onda ušao u politiku da pomognem našem narodu. Onda proverite i kaže, da budem vrlo precizan, kompanije Krokus, Linea i MD International. To su tri kompanije koje su Đilas i njemu bliska i povezana lica osnovali u Češkoj u periodu dok je poslao u Češkoj. I sada, da ne čitam svaki detalj svega, na kraju sve te firme su prijavile dobit za sve godine poslovanja kad saberete od ukupno 74.000 evra. Za sve godine poslovanja, sve ukupno, sve zajedno, da nije dinara potrošio, mogu je da donese u Srbiju za sve te godine 74.000 evra. E, od 74.000 evra, kako je Dragan Đilas došao do zvanično danas prijavljenih 25 miliona evra? To vam pričam o zvanično prijavljenom novcu, direktno povezanim za njegovo, na njegovo ime, nekretnine, kompanije i, da kažem, lica koje su direktno pod njegovom upravom. To neće nikad da objasni građanima Srbije. Tu imate apsolutnu medijsku tišinu i kada pokrenete to pitanje, dobijete najgoru moguću kampanju, to vas provlače kroz blato od jutra do mrak. Jer ne smete da postavite pitanje odakle Đilasu novac i zašto je lagao da je milioner postao u Češkoj kad smo utvrdili da je sve apsolutna laž. Kada smo utvrdili da je novac iz Češke laž, od tog trenutka više niko ne sme da izgovori reč Češka. Možete da ih pitate kad god hoćete. Što kaže gospodin Vukadinović, ne slon, mamut je u sobi. Ali tog mamuta više ni gospodin Vukadinović ne sme da pomene. Ne Češku, ne ove tri kompanije. Ne da je Bože da se pita kako je moguće da je neko dok je bio na svim ovim funkcijama imao sve vreme kompanije na koje, kako on kaže, preneo je upravljačka prava. Pa šta to znači? Vi osnujete kompaniju, date da to vodi neki direktor i vi ste od tog trenutka kao nemate nikakve veze s tim. A te kompanije valjda dobiju poslove što je direktor lep i dobro je doručkovo to jutro. Pa ne, dobijate zato što vam je šef, odnosno vlasnik kompanije, politički moćnik koji upravlja zemljom. Zato dobija. I onda kada te kompanije za godine kojima posluju povećuju abnormalno svoje, 18 milijardi dinara je prošlo samo kroz te kompanije za vreme vlasti Dragana Đilasa. 18 milijardi dinara. Ljudi, nezamisliv novac. Nezamisliv novac. Zahvaljujući vlasti, ne zahvaljujući tome što su to bile jedine dobre kompanije, otkrijemo sledeću stvar. Otkrijemo da je samo mali MTEL Republike Srpske, a da ljudi ne misle da je to neka kompanija Republike Srpske. To je srpska kompanija. To je kompanija, ćerka, firma Telekoma koja posluje u Republici Srpskoj. Taj Telekom Republike Srbije sa Đilasovim firmama u samo kratkom periodu od 3 godine ima 30 miliona evra prometa u media buyingu i u raznim marketinškim promocijama koje je plaćao Đilasovim firmama. Samo MTEL Republike Srpske 30 miliona evra. Ljudi, pa gde je RTS? Gde je Telekom Srbije? Ima i u ćerci firmi Telekom u Crnoj Gori. I to je samo jedan deo posla. Pa gde su sve one kompanije koje su radile ovde s RTS-om reality? Čovjek je osnovao reality u Srbiji. Imao je licence za sve reality. On nam je doveo velikog brata. On nam je doneo ono 48 sati svadba, ženi se, ne oženi se, već kako su se zvale. On je to, to su sve bili reality koje je Đilas plasirao u ovu zemlju. I ozbiljno zaradio na tome. A valjda su njegovu kompaniju izabrali zato što je bila najbolja. Pobedila na tenderu. To je sigurno, ja sam uveren da je moralo biti tako. E, kada to pomenete, dobijete blatu u lice. I bez veze, koliko god vi morali da se branite, demantujem ja, izađe fakultet, pokažu ljudi dokumentaciju, dozvole da dođu mediji da snime izveštaje sa svakog ispita, sa polaganjem imena profesora, domaćih profesora. Sve to uradite i laž se nastavlja. Ja vam to kažem, ja ne nameravam da odustanem u borbe za zakonitost u Srbiji. Ministarstvo unutrašnjih poslova, ja lično, insistirat ćemo na rasvetljavanju svih malverzacija koje su se događale u ovoj zemlji. Zašto oni pokušavaju da se vrate na vlast? Pokušavaju da se vrate na vlast, jer više to ne može.
Danas nema te firme, danas imate medije koje mogu da pišu o kome god, šta pišu o Aleksandru Vučiću, o njegovoj porodici, o mojoj porodici, o Ani Brnabić, o ljudima koji su njoj bliski, o svima nama. Pa gde ste to mogli od 2008. do 2012. Bio sam predsednik gradskog odbora stranke kojoj pripadam u tom periodu. Studio B u tom vreme je bio državna televizija, televizija koju su plaćali svi građani Beograda, javni servis. Znate li koliko sam puta gostovao za 4 godine kao predsednik gradskog odbora najveće opozicione stranke na Studiju B, koji ni tada ne mogu kažem da imao neku preveliku gledanost? 0 puta. Dobio sam jedan termin u obaveznom predstavljanju stranaka za izbore 2012. Tada sam bio kao gost jer je to zakon propisao pa su morali da me pozovu. 0 puta. 0 puta. Nisu moju izjavu hteli da prenesu. Javni servis. Javni servis Studio B pod direktnom palicom Dragana Đilasa. Pa mogu je bar trik da napravi da nazove jednom u 3 meseca pa da kaže evo, dao sam vam 20 minuta jednom u 3 meseca, malo li? 0 puta. To su ljudi koji su upravljali našim životima, to su ljudi koji su partijski postavljali sudije i tužioce razmišljajući o vremenu posle vlasti. Imate, videli ste svuda, javno su dostupni oni dokumenti iz opštinskih odbora Demokratske stranke, direktno pod Đilasom, Tadićem, Đelićem, svim onim koji su nam vrlo lepo radili ekonomiju, o čemu bih mogao da pričam satima. Ti ljudi su pisali, ovo je tužilac koji je povoljan po mišljenju opštinskog odbora Demokratske stranke, njega izaberite. Ovo je sudija, izaberite njega. Da bi oni došli 2014. ili 2015. da kažu, pa ako smo nešto radili, što nas niste tužili? Ko da vas tuži? S kojim tužiocima? S kojim sudijama? Danas se mnogi tresu od pomena Đilasovog imena, Jeremića sa njegovim Patrikom Hoom. Znate, Patrik Ho bude osumničen za najviši stepen korupcije i misli da smo ga zaboravili. Vidite, ljudi misle da smo zaboravili Patrika Hoa. Nismo zaboravili Patrika Hoa i vratit ćemo se na temu Patrika Hoa. Dakle, Patrik Ho sa drugim čovekom budu obojica osumnjičeni, jedan za davanje, jedan za primanje mita, najviši oblici korupcije. A čovek kojim je bio posrednik, Vuk Jeremić, treba da bude aboliran. Kako je to moguće? Kako je to moguće da je sasvim u redu da uzme novac za to, da njih dvojica budu osumnjičeni u velikoj kriminalnoj aferi, da budu osuđeni za to, a on koji je posredovao u kriminalu, da uzme novac za to i da to čisto? Ja to ne razumem. Ja to ne razumem, da li je to moral za koji se zalažu? Ili će da kaže što se morala tiče, pa znate već što ide dalje. Ali ono što je očigledna istina, da ne postoji način da pomene time Dragana Đilasa, Vuka Jeremića, Šolaka, Boška Obradovića, a da vam se čitava kampanja ne sruči na glavu. I besmisleno je šta god vi da odgovarate, jer oni samo nastavljaju dalje. Ali neće da odgovore na Češku. Neće da odgovore na milione. Neće da vam kažu odakle novac. Neće da vam to kažu, jer taj novac je stečen političkim uticajem za vreme vlasti. Tako je stečen. Tako su te kompanije poslovale. I to ne sme da se pomene. Ne sme da se pomene RTS. Ne sme da se pomene Telekom. Ne smeju da se pomene u ti ugovori koji su oni imali. Zato što su izvlačili novac u vreme svoje vlasti poslujući s državnim preduzećima. Pa je li nas Đilas ubeđivo kako nije imao ni jednog državnog klijenta? Je li nas ubeđivo to? Samo sa MTEL-om Republike Srpske 30 miliona evra. Ljudi, pa to je ogroman novac za samo par godina. I kada otkrijete to, što da neće, neću da pominjem druge televizije, pošto mene te uređivački programi i kako će oni to da rade, uređivanje njihovog programa ne zanima. Što da nisu imali specijalne emisije o tome? Da se nije neki istraživački novinar zainteresuo da pita, izvinite, izneli su neki ljudi informacije, dajte da vidimo, malo je čudno dok ste bili u vlasti, dok ste bili ministar, da baš vaše firme ostvare toliku dobit, da je, malo je čudno, ne. Ti istraživački novinari se za to neće zainteresovati. Ne da je Bože da se pomene, mislim da Đilas lupa packe ko pomene slovo Č, odmah ide vaspitno popravno. Dakle, nema šanse, ni iz njihovih redova niko ne sme. Kada pomenete Češku, oni svi vidite iz konferencije o štampu, svi gledaju gore, imaju komandu u koji ugao moraju da pogledaju, ne smiju da obore pogled. Nema, slovo Č se izbacuje, očekujem tu sledeću inicijativu da se Č izbacuje i da više nema uopšte potrebe da se koristi u našem jeziku. Dakle, istražit ćemo sve. I ono tamo gde su menjali zakone, nažalost, pitaju me ljudi u Srbiji kako je moguće
da je bilo tako velika pljačka građana Srbije, privatizacije koje su bile pljačkaške, najgore na svetu. Kako je moguće da je to sve urađeno? Urađeno je, svedoci smo svi toga. Za razliku od ovog vremena kada taj neki Aleksandar Vučić i ova vlada Srbije otvaraju mnoge fabrike, kada je nezaposleno sa 26% koliko smo je zatekli došla na ispod 11%, kada imamo danas suficit u budžetu, kada ljudi rade, pitaju me kako je moguće da su ti ljudi sve to pljačkali i da manje više te krupne ribe nisu odgovarale. Zato što su donosili zakone, nažalost, koji su to omogućavali. Donosili su zakone u kojima je pljačka bila legalizowana, gde su faktički privatizacije rađene na način da vi faktički uđete u posed firme koju privatizujete i da ne morate da ispunite privatizacijnu obavezu, uništite firmu, a onda se samo povučite i raskinete ugovor. I državi vratite ljušturu, vratite joj ništa, razvalinu. I tako dalje, i tako dalje. Tako je bilo moguće. I danas ti ljudi se smeškaju, stoje sa strane, u redu je što je uzeo 30 miliona od MTL-a Republike Srpske, to je njemu pripadalo jer on je bio ipak najbolji. A zamislite da neko iz ove vlade ima firmu koja se bavi prodajom sekundi, uticajem na medije i da kaže prenosam upravljačka prava, nisam ja, ja nemam ništa s tim, ja sam samo vlasnik, ja samo uzimam pare. I da ta firma, recimo sa Telekomom, ima danas ugovor na 30 miliona, pa mislite da bi taj mogao da preživi? Pobesili bi ga u prvu banderu, zaista? A zaista ne bi mogao. U to vreme je moglo. I u redu je. U redu je što su oni mogli. I u redu je kad Verica Barać napiše, mislite da izveštaj Verice Barać kad se pojavio 2011. da je bio publikovan na nekoj televiziji. Da su ga objavili na javnom servisu, na RTS-u, na Studiju B. Ja sam očekivao Dragan Đilas kao veliki demokrata pusti Studiju B, napravi specijalnu emisiju i kaže ovo je skandalozno da predsjednica Saveta za borbu protiv korupcije iznese tako teške optužbe. Očekivao sam da možda to vreme gospodin Vukadinović kaže sloni u radnji, veliki slon, dajte da odgovorimo. Ne. Tada nije moglo, tada pitanje Draganu Đilasu kao ni danas mnogi ne smiju da postave. Ne smiju da postave. Neki su, nažalost, od Đilasa dobijali patine kad su postavljali pitanja, a to je neka sledeća tema. Nažalost, u jednom delu naše istorije tim ljudima nije smelo da se kaže ništa, bili su gospodari našeg života i ono što sam video poslednje iz saopštenja, shvatio sam konačno šta im najviše nedostaje. Sad sam konačno shvatio gde je najveća bol, a to je Miroslav Mišković. Vidim da nedostaje ljudima to vreme kad su zajednički upravljali Srbijom, vidim koliko ga zdušno brane, kako pominju njegovo ime i kako pokušavaju da ga jednom kvazi pričom, znate, to je ono na mala vrata, da pokušaju da relativizuju sve i da kažu u stvari kako je to sve politička neka igra, njima u stvari uželili su se Miškove kase. E, kad bi ponovo mogla da se vrate ta vremena i kasa, ja verujem da bi oni bili mnogo srećni, ali mislim da građani Srbije to još dugo, dugo neće dozvoliti. Hvala lepo.